Kakva mala čokolada. Kao da je za lutke. Neću se najesti. Ja imam srednju čokoladu. O, Mija, nevjerovatno. Da, nikad u životu nisam videla toliku čokoladu. Ja sam presrećna. A vi imate tako male. Mari, ti počinješ? Dobro. O, tačno. Imam ideju. Pogledajte. Imam kuhinju za lutke. Na njoj spremam sva jela za moje igračke. Dakle, sad ću sebi da napravim kakao. Prvo treba istopiti čokoladu u šerpi. Tako je. Dalje sve mešam da ne zagori. Odlično. A sad mi treba mleko. Također malo. Da, a bilo je u mom malom frižideru. Odlično. A sada vadim malu šoljicu i sipam u nju svoj kakao. O, miriše nevjerovatno ukusno. Jedva čekam da probam. Super. Wow, to je bilo ekstra. Štete što sam tako brzo sve popila. Prestani da se smeješ, Mike. Hajde, jedi svoju čokoladu. To ću raditi sa zadovoljstvom. Poješću svu ovu čokoladu, neću ništa da izmišljam. O, da, super, to je to. Čokolade više nema, ali želim još. Ne diraj, to je moja čokolada. I imam ideju šta mogu da napravim od nje. Ja, odlično. Razlomila sam čokoladu na manje komade. Sad ću od toga napraviti čokoladnu kuću. Pogledajte kako je super ispalo. Ma dajte, ne treba aplauza. A sada mogu da probam. Krov je prelep. Hoću još. Ne mogu da se zaustavim, to je predobro. Mija, hoćeš li dati nama sasvim malo? Dobro, možete jesti zajedno sa mnom. Nije mi žao. O, baš ti hvala. O, kakva slatka lizalica. Nikad nisam videla tako male. A ja imam srednju. Devojke, pogledajte kakvu ogromnu lizalicu sam ja dobio. Ne dirajte, Mari, ti počinješ. Dobro, moja lizalica izgleda baš ukusno. Šta? A zar sam tako brzo sve pojela? Šteta, ko je sljedeći? Sad je moj red. Skinut ću pakovanje i probati. O, jako ukusno. Ostaj Sima, zaboravi na njega. A trebalo bi da sredim nokte. Kako je malo ostala. Eto, sve sam pojela. Mike, hajde sad ti. Super, jedva čekam da probam. Za početak treba skinuti pakovanje. Ovo nisam. Stvarno ogromna. Mari, ne smeš da jedeš moju lizalicu. Ja ću je pojesti sam. I već znam kako. Prvo hoću da je razbijem. Devojke, gdje ćete? Sad će biti najzanimljivije. Da, još par udaraca. Ovo je jako zabavno. Cool. A sada treba probati. Uzet ću komadić. Kako ukusno. Devojke, sad imam puno slatkih mrvica. Mogu probati svaki komadić. Što vam treba? Majka, daj nama malo. Dobro, navalite, devojke. Imam još mnogo lizalica. O, kako ukusno. Da, to je istina. Obožavam lizalice. Ja isto. I ja. Zašto je moj oreo tako mali? Neću se najesti. Ovog puta sam imala sreće. Imam srednji oreo. Najviše sreće sam imala i ja. Dobila sam najveći oreo na svetu. Mike, tvoje oreo je tako mali. Ti počinješ. Hajde. Vi samo znate da se smete. Dobro, počet ću. Dakle, umočit ću ga u mleko. O ne, ispustio sam svoj mali kolač u ogromnu čašu mleka. Sad ga nikada neću dohvatiti. Morat ću da popijem svo mleko. O ne! Jao! Sada sam sam u mleku. Ali našao sam svoj kolač. Prelepo. Gotovo, sad je moj red. Prvo želim da probam fil. Da, to je prelepo. A sad ću umočiti keks u mleko. Da, toliko je dovoljno. To je zaista prelepo.
Odlična kombinacija. Eto, ja sam završila. Mari? Da, sad ja. Jedva čekam. Samo što je moja čaša mlijeka jako mala. Šta da radim? Dobro, nema veze. Uzet ću svoj kolač u ruke i pokušati da ga umočim u mlijeko. Ne, to nije dobra ideja. Znam. Mogu da sipam mlijeko direktno na Oreo. Da, ovako je mnogo bolje. Sada može da se proba. Kako čokoladno. Obožavam Oreo. I posljednji komadić. To je to. Uspeli smo, bacite kocku. Ozbiljno? A da li zaista postoji tako mala pizza? Ogo? Ja imam srednju picu. Što? Da, ja imam najveću picu na svetu. Baš ću se nesti. A Mija ima picu za mrave. Dosta? A bitno je da je ukusna. Da, znala sam. To je mnogo dobro. Želim da pojedem još, i još, i još. Da. Eto, sve sam pojela. Hajde, Maj, sad je tvoj red. Okej. Hoću da isečem svu picu s pomoć specijalnog noža za picu. Ali uradit ću to neobično. Iseći ću picu u krug, tako da dobijem zmiju. Gledajte. To je super. A sad ću probati. To je zaista prelepo. Da. To je to. Pojeo sam celu picu. Hajde, Mari, sada ti. Stvarno? Top. Čekaj da počnem. Tačno. Napravit ću sebi jedno veliko pače. Složit ću sve komadiće pice jedan na drugi. Kako teško. Drugari, bili ste u pravu. To je nerealno ukusno. Samo što sam se umorila da držim to. Mija zna šta treba da radimo. Mari, nećemo te ostaviti samu. Naša podrška je uvek sa tobom. Ti to možeš, Mari. Hajde, hajde, hajde. Mari, žvači, žvači, žvači. Ostalo još malo. Hajde. Jedem, još malo. Da, uspela sam. Čestitamo. Juhu. Ljudi, hvala vam. Bez vaše podrške ne bih uspela. Super, velika lizalica. A šta je kod vas? Moja je najveća, a ti si dobila mrvicu. Pa da, male, ali sigurno ukusna. Sad ću je probati. Nije loša. Sa ukusom jagode. Kako slatko. Vidiš šta radi? Hej, šta je bilo? Zašto se smijete? Ja sam već sve pojela. Pa dobro, hajde, jedite sad vi. Okej, sad ja. Skidam omot. Moja lizalica je jako ukusna. A šta je kod tebe? Tvoj omot? Jao, izvini. Ali ovdje je moja lizalica. Moram je pojesti. Odličan ukus. Jao, ne mogu da zagrizem. To i nije bilo baš mnogo. Hej, opet ti? Opet si poverovala? Hajde, kreni. Jao, kolika lizalica. Hej, a zašto neće? Što da radim? Zašto ne mogu da je podignem? Previše je teška. Smislila sam nešto. Uzet ću naočare i naravno čekić. Šta ćeš da uradiš? Sad ćete vidjeti. Da, a bilo je divno. Sad ne moram podizati celu lizalicu. Mogu uzimati pomalo. Kako slatko. Topi se ustima. To je stvarno predobro. Oduševljena sam. Poješću sve. Neverovatan ukus. Skoro sam sve pojela. To je bilo divno. Ups. I još jedan slatkiš za kraj. Obožavam slatko. Ja sam najbrža. Ja, šta je to? Tako malo. Kod mene je obična kola. Šta je to? A ja imam veliku flašu kole. To, dobila sam glavnu nagradu. A ti svoju mikrokolu. U redu, sad ću otvoriti flašicu. Moram probati.
To nije kola, to je žele. Sigurna sam da je to jako ukusno. Da, nevjerovatno. Obožavam žele, posebno sa ukusom kole. Hej, šta? Nema više? Šteta. Zaista imala si baš malo? Pij. Okej. Šta je kod mene? Da, dobila sam punu flašu kole. Ovo je sjajno. Wow! Popit ću sve. Mislim, poješću svu ovu flašu. Ja, kako lepo. U stvari, ostalo je još malo. Treba to nekako izvaditi. Jao, moj prst. Zaglavio mi se. Kako da ti pomognem? Smislila sam. Ulje će definitivno pomoći. Sad ću ti sipati ulje na prst. Smiri se. To će 100% pomoći. Eto vidiš, tako je bolje. Hajde da probamo. I to je to. Fuj, sad mi je prst masan. Pa šta, bitno je da nije povređen. Fuj, kako gadno. Moram ga obrisati. Da, tako je. A tvoje kole je već negdje nestala. Hej, to je moja velika radost. Sad ću je uzeti. I uj, tako je teško. Kako ukusno. To je božanstveno. Šta to radiš? Prestani. To je najukusnije što sam ikad jela. I još malo. O ne, ti si kao prase, fuj. Baš me briga. Presrećna sam. Bilo je jako ukusno. Super. Ja sam prva. Yes. Da vidimo šta je tamo. Zašto je tako malo? To nije fair. Hajde, otvori svoju. U redu. Vidi, moja pizza nije mala. Zadovoljna sam. A sad ja? Please. Dobila sam najveću pizzu. Cool. Oho, kolika je. Hajde, ti prva jedeš. Okej, ali tu ima bukvalno za jedan griz. Pa šta da se radi? Poješću je. Joj, tako je ukusna, ali tako mala. Kakva šteta, već sam sve pojela. Sad ja? Yes. Kako da je pojedem? Smislila sam nešto. Savit ću je ovako i jesti od početka. Da. Jedva čekam da probam. Sir se topi u ustima. Oduševljena sam. Poješću sve do kraja. To je to. Zadovoljna sam i sita. Super. Hajde sad ti. A ja ću napraviti super sandvič. Poješću nekoliko pačeta odjednom. Tako je. Pizza je odlična. Obožavam kobasicu i sir. Ekstra. Vidi kako jede. Iskreno, već sam se umorila da jedem. Moram se ubrzati. Moramo podržati drugaricu. Gdje su kačketi? Hajde, hajde. Šta? To je pizza maraton i u njemu je lila šampion. Hajde, napred, napred, go, go, go. Pojela sam ovu pizzu. Juhu. Joj, opet sam dobila malu hranu. Zašto? A kod mene je srednja čokolada. Jeste vidjeli moju? Ogromna je. Tvoja i tvoja i moja. Ti počinješ. Yes. Pa za malu čokoladu uzet ću malu šerpu i malu flašicu mlijeka. To je to. Napravila sam prelep čokoladni koktel. Sa zadovoljstvom ću ga popiti. Mnogo je dobar. Obožavam čokoladu. Prelepo. Jao, a šta je to ovdje? O, čokolada. Odlično piće. Da, to mi treba. Popila bih još 10 takvih koktela. Hajde, sad ti. Dobro. A ja ću samo da pojedem ovu čokoladu. Tako je cool. Mnogo mi se sviđa. Topi se ustima. Nevjerovatno.
Možeš da paziš malo? To je nerealno. Hajde, jedi sad ti svoju čokoladu. Come on! Ojoj, tako je velika, a neće mi stati usta. Moram nešto da smislim. Znam šta ću uraditi sa njom. Podelit ću je na komade i sastavit ću ih ovako. Eto. Yes. Ispale kućica od čokolade. Gledajte. Napravila sam prelepu kućicu, zar ne? A rado ću je pojesti. Da, sad će mi sigurno stati usta. Wow! Kućicu je definitivno mnogo lakše jesti nego celu čokoladu. Oho, hoću i ja malo, daj mi. Žao mi, ali sam već sve pojela. Hajde, sad ti otvaraš. Come on! Wow, kolači sa mlekom, to je cool. A šta je kod tebe? Joj, dobila sam tako mali kolačić. Jedva ga vidim. A šta si ti dobila? O, kakav velik kolač. U redu, ti prva jedeš. Šta da radim s ovim? Dobro, ubacit ću ga u mleko. Tako je. Barem će dobro upiti mleko. 1, 2, 3, to je to. Nije loše. A sad ću popiti mleko. O da, obožavam ga. Baš je lepo. Kada ćeš naučiti da jedeš? Popit ću sve do kraja. To je bilo divno. Zadovoljna sam. Hajde, ti si na redu. O, tako lepo miriše. Ups, kolač mi je pao u mleko. Šta da radim? Okej, popit ću to sve. Da, odlično sam se snašla. Hej, ne može tako. Pokušat ću da ga izvadim. Možda tako? O, upilo je mleko i postao veći. Super. Ostala si samo ti, tvoj veliki kolač. Devojke, znam da mi zavidite. Imam tako veliki kolač, ali baš malu čašu. Nema veze, smislila sam nešto. Sipat ću mleko u sredinu. Tako je. Cool, to je baš lepo. O, da. Oduševljena sam. Hoću i ja. Bilo je ukusno, ali sad se osjećam loše. Joj, kakav užasan miris. Hej, zašto? Devojke, šta je sa vama? O ne, samo ne ljuta paprika. Nadam se da je ipak slatka. Sanjaj, tvoja paprika je barem manja od moje. Jeste vidjeli šta sam i ja dobila? Ovo je nemoguće jesti. Candy, ti ćeš biti prva. Pa ne, prva je Suzy. Okej, moja paprika je najmanja. Dakle, trebalo bi da je brzo pojedem. Ja sam jaka devojka. Sigurno ću preživjeti to. Precenila sam sebe. Treba nekako pomoći Suzy. Znam, obični led će pomoći. Za početak ću staviti jednu kocku. O, da, kako prija. Samo što i jedne kocke malo. Treba mi još. Daj mi to. Oho, prehladit će se. O, da, konačno. Jao, sad sam sva mokra, ali dobro, nije strašno. Devojke, nastavite. Da, Candy, sad ti. O, ne. Ne želim, ali nemam izbora. Moram probati to. Znate, to nije baš ljuto. Da, mislila sam da će biti gore. Eto, sve sam pojela i nije mi bilo ljuto. Onda odakle ide para? Para? Kako vruće! Ovdje može pomoći samo profesionalni vatrogasac. Candy, morat ću da te poprskam vodom da ne bi zapalilo sve ovdje. Izvini. O, da, postalo mnogo bolje. Ispada da sam uspjela.
Ostale posljednja paprika. Posljednja? Okay. Jo, točno. Ok, nagovorili ste me. Morat ću i ja da pojedem. Ne mogu da verujem da radim to. Ostalo je još malo. Mamice, treba mi pomoć. Dajte vode. Dajte vode. Prestanite da se igrate. Vreme da je gasimo. Da, stigli ste baš na vreme. Inače bih sigurno izgorela ovde. Well, thank you very much. Zašto imam tako malo žvake? Zato što je sve ostalo kod mene. A sve? Pa ne. Najviše žvake sam i ja dobila. Devojke, osjećam da će to biti ukusna runda. Ali prvi je onaj ko nije imao sreće. Ispada da sam to ja. Mislim da ću brzo pojesti svoju žvaku. Da vidimo. To je ukusno. Pogledajte kakav cool balon. Eto, skoro sam sve pojela. Ali nema veze. Mogu da poližem ono što je ostalo. To nije teško. Gotovo. Devojke, ja sam završila. Sad vi. Hajde. Konačno. Pogledajte kako moja žvaka lepo izgleda. Jedva čekam da je probam. Da, sad ću to uraditi. To je prelepo. A sad mi gledajte balon. Biće veliki. Ups. Odvratno. Ovo nije balon, već maska za lice. Da, to je baš smešno. Ne, nije. Hej bre, prestanite da se smijete. Candy, zapravo vreme da i ti probaš žvaku. Ok, sad ću. Imam baš mnogo žvake. Ne mogu da iscedim. Dobro, uradit ću to na neki drugi način. Odlično. Da, gotovo. A sad mi trebaju moje ruke. Sa njima ću skinuti žvaku sa stola. Da. Kako lepo izgleda. Preslatko. Dakle, vreme je za balon. Gledajte. Bio je ogroman. Njam, njam. O ne, ozbiljno. Ruke su mi se zalepili za sto. Kako da ih odlepim? Nešto neće. Znači, ovo je naša prilika da pojedemo tvoju žvaku. Šta? Ali ona je moja. Prestanite. Volim baloni. Ali zašto je moj tako mali? A moj je veći. Oho. Da, moj balon je najveći. Pitam se šta je unutra. Prva ćete saznati ona koja ima najmanji balon. Okay. Važi. Mislim da je unutra nešto slatko. Saznaću to uz pomoć dugačke iglice. Tačno. Ovdje je čokoladna bombona. Obožavam ih. Prelepo. Devojke, a šta vas čeka? Sad ću vidjeti. I bam! Jao, šta je ovo? Zašto je neko dobio slatkiše, a ja brašno? Ja mislim da je to smešno. Ne, to uopšte nije smešno. Da, posebna činjenica što je tvoje brašno sad na mojem licu. Jao, izvini, sad ću sve popraviti. Smiri se. Eto, tako je. Moramo čistiti ne samo tebe, već i sebe. Hey. Dakle, Suzy, ostala si samo ti. Osjećam da je unutra nešto lepo. Sad ćemo vidjeti. Jao, baš me zanima šta je tamo. Spremna sam da probušim balon. Bam! Da! Pogledajte ovo! Ovdje će biti dovoljno za sve. Hej, devojke, šta radite?
Ok, znam kako da pojedem bombone brzo da vi ništa ne dobijete. Uradit ću to kao usisivač. Da, odlično mi ide. Skoro sam sve pojela. Njam. Cicija, mogla se i nama ostaviti malo. Oho, slatki hagi-vagi. A moj još i veliki. Ne, a veliki je kod mene. Devojke, jedva čekam da ga pojedem. Stani, ja ću ga prva jesti. Prvo ću probati plavu slatku kremu. O, da, to je nerealno. Jo, blago tebi. Požuri, i ja sam gladna. Eto, gotovo. Torta je pojedena. I sad imam plavi jezik. Ema, sad ti, hajde. Tačno, imam čak i viljušku sa nožem. U stvari, Hagi-Vagi uopšte ne želi da ga ja sečem. O, tačno. Šta će mi viljuška i nož kad postoji tako divna stvar kao prst? Sa njim mogu jesti sve što poželim. O, da, prelepo. Znaš šta, Ema? Postoji način pojesti tortu još brže. Sad ću ti pokazati. I šta si uradila? O, mamice, gde sam to ja? O, kakav užas. Ne samo da sam sva prljava, još si mi i tortu uništila. Okej, svakako ću je pojesti, baš me briga. O, da, to je neverovatno. Najbolja torta koju sam jela. Divno. Jao, moram ne zaboraviti da obrišem lice. Tako je bolje. Candy, sad ti. Konačno. Pre nego što pojedem tortu, proslavit ću svoj rođendan. Moram zamisliti želju i ugasiti svećicu. O, lepota. Juhu, srećan mi rođendan. Wow, kako cool. Candy, srećan ti rođendan. Juhu. Hvala svima, baš mi je drago. Dođite svi, za svakog imam pača torte. Da, naravno, poslužite se. Da, naravno. Eto i tebi, prijatno. Jo, kako svi uživaju. Šteta što je meni ostalo najmanje pače. Liče tu hranu? To je moj omiljeni marshmallow. Slažem se, marshmallow je stvarno ekstra. Jeste, ali zašto vi imate tako mnogo? Ja samo jedan marshmallow. Ali već znam kako ću da ga pojedem. Svi vole pečeni marshmallow, pa zašto ga onda ne bih napravila? Ali to neće biti samo pečeni marshmallow. Koristit ću ga kao preliv za ove kolače. Kako ukusno. Ne trebaju mi više gomile marshmallowa. Hoćeš možda da se zamenimo? Slažem se. Super, zaista je vrlo ukusno. A ovu celu gomilu marshmallowa ću pomešati sa čokoladom i pomoći će mi u tome ljuti tabasco sos. Ljuti sos, ali zašto? Sad ćete saznati. Jo, sada će izgoreti. Zajedno sa svim slatkišima. Smirite se, sve je super. Sad imam celu činiju sose za kolače. Stani! Ups, izgleda da sam malo preterala. Šta to radiš? Zašto se muraš? Nisam htela. Hajde da se zamenimo. U redu, hajde. Super, sad i ja imam kolače sa ukusnim toplenim marshmallowom. Imaš baš puno. Mogla si i tanu da daš. Baš si bezobrazan. I tako nepristojan. Spremit ću ti još sosa. Opet sprema nešto ukusno. Ovaj put ću napraviti ne sos, već koktel. Dodat ću u njega svakakvi slatkiša. Ti si genije. Stavit ću jagode i bombone. A to sve se može preliti šlagom. Izgleda vrlo ukusno. Mnogo. Daj da probam. Onda i meni. Smirite se, jedite svoj marshmallow.
Opa, moj omiljeni Doritos. Još kakvo pakovanje. Ogromno je. Nije tačno, moje pakovanje je baš malo. Šteta, ali ja ću jesti svoj čipsi. Kako ukusno. Ni ja ne mogu više da trpim. Treba mi tabasko. Hej! Pazi! Jao, koliko ljutog sosa! Znam, ali ja sam hrabar, tako da se ne plašim. Wow, stvarno si hrabar? Ali to još nije sve. Doritos se može umakati u vrlo ukusan sos. Tako postaju još ukusniji. Ukusno kažeš, onda daj meni da probam. Šta ukusno? Pa to je vatra. Joj, kako ljuto. Šta je bilo? Više nećeš da mi kradeš čipsi. Hitno mi treba nešto da pojedam. Ne pomaže, dajte mi vodu. Evo sos, može pomoći. Daj ga ovamo, požuri. Također je ljut. Kako to jedeš? Kakva si nežna. Julia, jedi sad ti. Sad ja, ali imam tako malo čipsa. Ma, šalite se, to su neke mrvice. Da, bukvalno su mrvice. Wow, ipak sam imala sreće. Čipseve su baš velike. Mislim da će se sigurno najesti. Sada moji čipsevi izgledaju jadno. Lubenici su cool, ali samo kad su velike. Kao kod mene, pogledajte kako je moja velika. Neka imaš veću lubenicu, ali moja sigurno nije manje ukusnija. Sad ću da je probam. Da, baš je sočna i slatka. Samo jesti lubenicu je dosadno, zato ću ja uraditi nešto posebno. Šta to radiš? Šta će ti rupa u lubenici? Treba mi da popijem sav ukusni sok iz lubenice. Jao, prelep je. Charlotte, ostali si samo ti. Znam. Ja ću jesti lubenicu na staromodan način, kašikom. Jao, kako je lepo. Ukusno je baš sočno. Super. Cool. Da, izgleda sjajno. Ne samo izgleda, već i jeste. A sad se u lubenicu može sipati neki sok. Sad je još lepša. Soka ne može biti mnogo, sipat ću još. Kako je to cool. Volela bih da probam takvu lubenicu. To ću upravo da uradim. Ja, ovo je magično. Onda ćemo i mi probati. Ne, to je sve moje. Ne želim da delim ni sa kim. Cicija, hajde da joj sipamo malo mentosa. Hajde. Šta si uradio? Sada sam sva mokra i užasno lepljiva. Super, Nutella, ali zašto tako malo? A kašika je velika. Meni je sve savršeno. I kašika je normalna i Nutella. Slažem se. Pogledajte samo koliko ja Nutella imam. Pa to je super. Da, baš cool. Mnogo mi se sviđa. Pogledaj ga već jeda, a meni je kašika mala. Pa hajde da se zamenimo, ja naprotiv imam veliku. Ne možete da se menjate, to nije po pravilima. Tako se sigurno nećete zameniti. Ma šta je ovo bre? Kako to nije sramota? U redu, morat ću onda da jedem ovako. Ukusno je, ali umorila sam se već da jedem kašiku. Znam, i meni se baš sviđa da gledam to. Prosto mi je također nezgodno jesti. Iako Nutella je jako ukusna. A možda da pregrizem konopac? Da, to nam može pomoći. Mislim da sam im trebao i usta da zatvorim. Šta? Mogli su se tako lako odvezati?
Charlotte, predlažem da vežem ovog genija. Potpuno se slažem. Ne, nemojte biti tako žestoke. A sad ti moramo zalepiti usta. Da manje pričaš. Pričaj, a mi ćemo pojesti tvoju Nutellu. Kako cool, to je moja omiljena žvaka. A ja imam ih mnogo. To i ja sam dobio mnogo. Vidi kolika je, a vaše žvake su sitnice u poređenju sa mojom. Pa daj nama onda. Sklonite ruke, moje je. Okay. Dobro, onda ću ja početi. Pre žvakanja moram ih otvoriti. Hej, zašto bacaš u mene? Izvini, nisam htela. Sad ja. Pazi, boli me. Izvini, nisam htela. Imam ne samo najveću, već i najukusniju žvaku. Sad ja mogu probati svoju Huba Bubu. Kako ukusno. I meni će biti ukusno. Ali i dalje želim da probam tvoju žvaku. Jel hoćeš? Izvoli. Kako si nevaspitan? Ma daj. Meni više ništa nije ostalo. Moram uzeti od Ethana. Ne diraj. Šta si uradio? Zašto se pljuješ? Da bi manje krala. Pljunuo me je. Da uopšte nema savesti. Prestanite da pričate, bolje pogledajte kakav ću balon da naduvam. O ne, ovaj balon će nas progutati, a onda će eksplodirati. Moramo da ga probušimo. Bilo je zabavno, jel da? Vrlo. Šta? A nemam više kokica. A ja imam srednju kantu. Imam još puno kokica. A ja imam ogromnu kantu sa kokicama. To je predobro. Oho, a Britney je dobila malu flašicu sa magičnim napitkom. Pitam se, šta radi? O, a Mandy ima srednju flašu. Onda je Nicole dobila ogromnu. Da, znala sam. Ali Britney počinje. Hajde, kreni. Dobro, sad ću probati to. Nadam se da će to biti ukusno. Probat ću. Je li osjećaš nešto, Britney? Ništa. Jao, šta mi je? Sjajim. Šta se dešava, devojke? Vidi, Britney je postala kuće. Tako je slatka. Ona sigurno nije očekivala to. Pa jesam, sad ja. Dobro, sad ću probati svoj napitak. Nadam se da neću se pretvoriti u žabu. Ok, probat ću. To je ukusno. Osjećam nešto. O ne! Šta se dešava? Zašto je soba postala tako velika? Smanjila sam se. Nicole, u pomoć! Šta se to čuje? Mandy, takva si mrva. Dođi kod mene. Wow, ti si imala napitak za smanjivanje? O ne! Britney, nemoj da me vijaš. Ojoj, kako strašno. Nadam se da će sa mnom sve biti u redu. Sad ću probati svoj napitak. To je slatko. Sviđa mi se ukus. Šta je bilo? O ne, to je moj klon. Cool. Smislila sam, napravit ću još jedan gutljaj. Da, cool. Treba mi još više. Wow, ne mogu da verujem, to je baš moćno. Pogledajte koliko me ima u sobi. Sad mi više nikad neće biti dosadno. Jao, kako malo činije sa psećom hranom. O ne, kod Nicole. Odvratno. A šta je kod Britney? Wow, to je srednja činija. I opet sa psećom hranom. Jadna. Oho, pogledajte šta je kod Mandy. O ne, dobila ogromnu činiju. To je neverovatno. Nisam mislila da postoje takve činije. Dakle, Nicole počinje. Dobro, ja ću prvo probati ovu pseću hranu. Nadam se da će mi se... Ne, to je odvratno. Sad ću povratiti. Sad mi smrdi iz usta. Treba hitno popraviti to. O da, tako mnogo bolje.
sad mi je lakše. Ajde, Britney, sad ti jedi. Ali to je hrana za pse. Neću da jedem to. Ideja. Treba će mi mleko i kašika. Da, zamislit ću da jedem cornflakes. Dobro, poželite mi sreću. Sad ću da probam. Jednu kašiku. Idemo. Pa, sa mlekom nije loše. Da, može da se jede. Šta? Stvarno? Ne mogu da verujem. Da, to je stvarno dobro. Eto, sve sam pojela. To nije bilo teško. Ostalo je popiti mleko. Da, ja sam završila. Ups, izvinite, devojke. Britney, to je užasno. Nemoj više tako raditi. Okej, sad ja. Ideja. Ja ću koristiti šlag. Da, sa njima sve postaje ukusnije. I stisnut ću malu činiju. Super. A zatim ću dodati bombone njort. To su mi omiljene bombone. Sipat ću ih preko šlaga. Odlično. Zalepit ću etiketu i to je to. Mogu probati. Nadam se da će mi se dopasti ukus. O ne. Devojke, da, to je super. Hoćete da probate? Da, naravno. Sad ću da probam šta si napravila. To je odvratno. Meni se ne sviđa. A meni se jako sviđa. Dajte mi to. Poješću sve. Ona nije normalna. To je lizalica na štapiću, a unutra insekt. Gdje? Šta je kod Britney? Lizalica sa buba švabom. O ne. Jao, a Mandy je dobila najveću lizalicu. Jadna ja. Devojke, smirite se. Ja ću da počnem. Treba će mi lupa. Moram da vidim svoju lizalicu. Ko je unutra? Muva, odvratno. Dobro, moram je probati. A lizalica je baš ukusna. Da? Izgleda da joj se sviđa. Šta? To je muva? O ne, živa je. Kako odvratno. Hvatajte. Hajde. Šta? Ona je na mom licu. Ne brini. Sad ću da sredim to. Jesi spremna? Udarac. Uspela. Baš ti hvala. Hajde, sad ti. Pa dobro. Devojke, unutra moje lizalice buba švaba. To je još gore nego muva. Ali sama lizalica je baš slatka. Sviđa mi se. Ne mogu da se zaustavim. Da. Čekajte. Zaboravila sam na buba švabu. Ajuj, samo nemoj da je jedeš. Kasno. Već sam je pojela. Šta? Svidela joj se buba švaba? Ne mogu da verujem. A Britney, ponašaš se baš čudno. Zašto si pojela buba švabu? Meni se svidela. Hajde, sad ti. Jo, dobro. O ne, a unutra moje lizalice. Zmija. Šta da radim sa njom? Treba nešto smisliti. Dobro, probat ću prvu lizalicu. To je ukusno. Kako je teška. Ne mogu da je dignem. Čekajte, imam ideju. A mogu razbiti lizalicu čekićem. Eto, to je jako zabavno. O ne, zmija je živa. Šta da radimo? To je prava zmija. Devojke, sad će pobeći. Šta da radimo? Devojke, hajmo odavde. Je li to crv? Žele crv. Tako mali. A šta je kod Nicole? Ja imam srednjeg crva. A šta je kod Britney? Pogledajte, ja imam najvećeg žele crva. Presrećna sam. Devojke, ja počinjem. Znate šta sam smislila? Razvaljet ću svog crva oklagijom. Tako će postati veći. Eto, uspela sam. Kako vam se sviđa moja ideja? Znam da sam genijalna. Ne mogu da ga otkinem od stola. Šta da radim? Uzet ću lopaticu. Joj, to je bolelo. Mandy,
tako si smešna. Prestanite da se smete. A vreme je da probam svog crva. Wow, baš je lep. Sve sam pojela. Sad je Nikol na redu. Hajde. Šta ćeš ti da radiš? Šta? Štap za pecanje? Da. Sad ću da pecam želeribu. To će biti jako zabavno. Pazi malo šta radiš. Izvinite, prvi put pecam. Tišina. Vuče. Pogledajte, uhvatila sam malu želeribicu. Devojke, kako vam se sviđa? Cool. Zar to nije predobro? Sad ću probati. Baš me zanima kakav je ukus. To je baš dobro. Sviđa mi se. Ko je dalje? Sada ja. Jedva čekam da probam svog ogromnog crva. Podelit ću ga na pola. To nije lako. Uspela sam. I ja ću da pecam. Evo mog štapa. Ali ja ću uhvatiti veću ribu. Vidjet ćete. Aha, uzimam crva i bacam ga. Uspela sam. A sada čekamo. Nešto vuče. Što je to? To ne liči na ribu. To je dugme za prati. Dakle, pritisnite to dugme i zapratite naš kanal. A ja ću nastaviti da pecam. Nadam se da ću ovog puta ubaciti nešto. Ups, izvini Mandy, nisam htjela. Nešto vuče. Šta je tamo? Hajde. Ko je to? Šta je to kod mene? Špric sa kiselim žele. Šta je kod ostalih? Ja imam srednji špric. Ja imam veliki. To će biti jako kiselo. Britney, ti počinješ. Dobro, sad ću probati. I stisnut ću malo nezik. Jao, kako kiselo! Moji oči postali su zeleni. Prošlo je, dobro je. Sada ti, Nikol, hajde. Sad se plašim da probam. Ja ne podnosim kiselo. Miris je dobar, sad ću probati. Polako. Joj, kako je kiselo. Ali svidelo mi se. Da. Šta će sada biti? Čekajte, nešto nije u redu. Osjećam nešto. Moj jezik, pogledajte. Treba hitno popiti vodu. Tako je. Dobro je. Prošlo je. Mandy, ostala si samo ti. Hajde. Jel da? Neću. Stani. Moraš probati to. Hajde. Dobro. Nadam se da ću preživeti. I stisnut ću malo. Jao, kako kiselo. Ali nije strašno. Poješću još. Čekajte. Sviđa mi se. Da, sad ću pojesti sve. Ajoj, šta će sada biti? Plašim se. Sve sam pojela. Nije mi dobro. Kao da me udara struja. Mandy, šta ti je? Treba joj pomoć. Zvaću hitnu. Halo, treba nam pomoć. Odmah. Stigao sam. Ova zona je sva toksična. I vaša drugarica je opasna. Moramo je odvesti. Ćao, Mandy. Wow, to je Stardust. Super. Ja imam srednji Stardust. Obožavam ga. Oduševljena sam. Dobila sam najveći Stardust. Još nikad nisam videla takav. Mogu li ja da počnem? Super. Sad ću da probam. Unutra je ovakav roze prašak. Tako je lep. Upao mi u nos. Sve se proslo. To još nije sve. Prošlo je. Jau, apči. Britney, jesi videla? Ona ima žvaku u nosu. Dobro, sad je moj red. Jedva čekam da probam. Da, ukus jagoda. Moj omiljeni ukus.
Sad ću pokušati da nadumam balon. Probušila bih ga. Došla mi ideja. Hajde da probušimo njen balon. Imam iglu. Biće zabavno. I bum! Ko je isključio svetlo? Ne vidim ništa. Svo lice mi je lepljivo. Kakav užas. Znam da je to uradio neko od vas. Pa dobro. Onda ću je samo pojesti. Britney, sad ti. Vrlo rado. Sad ću otvoriti i probati. Došla mi ideja. Treba mi dubokačinija i kutlača. Otvorit ću Stardust i sipati ga u tanjir. Tako je. Divno. Gotovo. A sad ću probati. Da. Kutlača mi treba da sipam što više praha u usta. A sad će biti balon. Gledajte. Kako veliki. Neverovatno. Vezat ću ga. Monika, to je za tebe. Stvarno? Hvala. Naduvat ću još jedan. Monika, i ovo je za tebe. Izvoli. Stvarno? To je baš slatko. Koliko balona? Britney, ali šta će mi toliko balona? Britney, a meni? Naravno, sad ću napraviti za tebe. Sad čekaj malo. Gotovo. Izvoli, Nicole. To je baš lepo. Hvala, Britney. Obožavam roze boju. Monika, uzmi još, izvoli. Drži čvršće. I još. Britney, to je već previše. Šta da radim sa ovim? Koliko više? Sad ću odleteti. Šta? Devojke, jeste odletele? Ne, izgleda da sam ipak preterala. Dobro, vidimo se u sljedećoj rundi. Šta je to? Ne, mala teglica žele sa ljutom paprikom. Užas. Britney, šta je kod tebe? Ja imam običan žele. Srednja porcija. Ne mogu da verujem. Ja imam ogromnu flašu šarenog žele sa Skittles bombonama. Britney, hoćeš ti da počneš? Ne, ti ćeš biti prva. Okej, sad ću da probam. Nadam se da to nije previše ljuto. Plaši me ova crvena boja. Dobro, probat ću. Slatko. Ne, više nije. Sve mi gori ustima. Jeste vidjeli to? Krenula mi je vatra iz usta. Neću više. Okej, znam da moram. Dobro je što je flašica mala, a nije mnogo ostalo. Hajde, još malo. Ne, loše mi je, a unutra mi sve gori. Moniku treba spasiti. Eto, našla sam. Stavit ću kantu na glavu. Vatre više nema, ali zaboravila sam da kažem da je to kanta za smeće. Izvini. Hvala, Britney. Postalo mi je bolje. Sad je tvoj red. Drago mi je. Sad ću da probam. Otvaram i istiskam. Kako ukusno. Obožavam žele. Spremna sam da ga jedem non stop. Ćao! Zapratite naš kanal dok Britney jede svoj žele. Kod nas je zabavno ovde. I ne zaboravite na zvonce da ništa ne propustite. Da, kako ukusno. Britney, šta je to? Pčele! Plašim se! Devojke, šta vam je? To su obični insekti. Sad ću ih se rešiti uz pomoć ovog spreja. Tako je. Sada mogu nastaviti da jedem. Britney! Vratile su se! Izgleda da su besne! Ozbiljno? Već znam šta da radim. Ne, nemam više spreja. Šta da radim? Ajoj! Ops! Pčele odnose njeđale. Da li moramo da ih zaustavimo? Nećemo da diramo pčele. Je li sad moj red? Okej, sad ću da probam. Nadam se da pčela više neće biti. Otvaram i stiskam. Nešto neće. Flaša je prevelika. Šta da smislim? Sa mnom je sve u redu. Samo što me boli glava. Svi
Čula sam, treba mi dinamit. Stavit ću ga u flašu i zapaliti. Koristit ću dugačke šibice. Da, odlično. Sad čekajte. Odlično, devojke, obratite pažnju na mene. Zapalila sam dinamit i sad se sklanjam. Hej! Šta? Dinamit? Devojke, pa upozorila sam vas. Sva sam lepljiva. Nikol, kako si smislila to? Sad je sve okolo u slatkom želeu. Ali to je super. Devojke, poslužite se. Neka, hvala. I kako da se operem od toga? Šta? Je li to lizalica sa muvom? Tako je mala. Prvi put vidim tako nešto. A šta je kod vas? Ja imam srednju lizalicu sa crvom. Odvratno. Nikol, a kod tebe? Nemoguće. Da, ja imam ogromnu lizalicu sa letećim mišem. Dobila sam najgore. Devojke, hoćete da ja prvo počnem? Okej. Sad ću probati. Znate, lizalica je baš ukusna. Ne mogu da se zaustavim. Prelepo. Nikol, šta je sa njom? Ona jede lizalicu sa muvom i sviđa joj se. Šta je to? Muva mi je ustima, šta da radim? Hajde da je prebijemo. I ja imam veliki tepač. Eto ti. Jao, zašto vidim zvezde? Hvala što si me spasila. Britney, sad ti. Dobro, sad ću da probam. Miriše dobro. Kakav je ukus? To je veoma slatko i ukusno. Ja volim lizalice. Šta? Nešto nije u redu. Imam crva ustima. Kako odvratno. Moram dezinfikovati usta hitno. Da. Kako odvratno. Ali jezik mi je čist. Sada ti. Britney, to je bilo zabavno. Da, sad sam ja. Moja lizalica je tako ogromna i teška. Kako da je pojedem? Sad ću probati. Devojke, bile ste u pravu. Baš ukusno. Ješću polako da ne bih slučajno progutala ovog miša. To će dugo trajati. Pravi užitak. Nikol, leteći miš, gledaj. Ja neću da ga jedem. O ne, lizalica mi se razbila. Šta je to? Miš je živ. U pomoć. Gde su pobegle? Bila sam zarobljena 100 godina i baš sam gladna. Kako lepa lizalica. Kako mala kanta sa nudlama. Baš mrva. Monika. Da, oduševljena sam. Imam srednju kantu sa čokoladnim nudlama. Devojke, ne mogu da verujem. Presrećna sam. Imam najveću kantu. Blago meni. Stop, Nikol. Ja počinjem. Probat ću. Nešto neće, šta je to? Sve je bilo u redu. Hajde. Zagrsnula sam se, Monika. Hvala, ali nisam ništa probala. Sada ti. Da, znam. Kako da pojedem svoje nudle? Tako lepo miriše. Probat ću. Divno. Došla mi ideja. Sad ću istopiti svoje nudle uz pomoć fena. Ako uspem, onda ću dobiti puno tople čokolade. Wow, zanimljivo. Da, odlično mi ide. Uspela sam. Svaka mi čast. Dakle, vreme je da probam. Prvo ću sipati koktel u čašu. Tako je. Zatim ću ga ukrasiti šlagom. Obožavam ga. Divno. I ubacit ću slamku. Eto, sada mogu da probam. Jao, to je prelepo. Najlepši koktel na svetu. Oduševljena sam. Blago tebi, verujem ti. To je sigurno jako ukusno. Nikol, sad ti. Naravno, ali kako da pojedem tako veliku kantu? Baš me briga, ješću rukama. Fantastično.
To je mnogo ukusno. Jao, fuj, to je odvratno. O, daj da ti pomognem. Hajde, upade u kantu. O, kako je stala tamo? Ne mogu da verujem. Ali skoro sam sve pojela. Ostalo je još malo. Ona nije normalna. Strašno. Šta? Da li vidite to? Kako mala ribica. Može se vidjeti samo kroz mikroskop. A šta je kod ostalih? O ne. Ja imam srednju ribu, ali šta da radim sa njom? A Britney? Da, ja sam dobila ogromnu ribu. Mrzim ribu. Tako smrdi. Fuj. Nicole je dobila takvu mrvu. Hajde, počni. Ali ja ću manje patiti. Ideja. A malu ribu mogu spremiti u maloj kuhinji. Šta to radi? Sad ćete vidjeti. To će biti baš slatko i ukusno. Stavljam ribu i eto, ispržila se. Daj da vidim. Vreme je da probam svoj sendvič sa ribom. Sada čak izgleda bolje. To je ukusno. Sviđa mi se. Ali malo. Ko je sledeći? Monika? Okay. Da. Treba nešto smisliti. Ideja. I ja ću spremiti svoju ribu. U stvari, neću to uraditi sama. Neka to uradi šef. Bacila sam ribu kod nje. Neka spremi nešto ukusno. Ko je to bacio? Dobro, ja znam da spremam ribu. Dodat ću ulje, začin i ispržit ću to. To će biti jako ukusno. Još malo bibera. Stavljam na tanjir i to je to. Bellissimo. Gotovo, može da se jede. Ali ko će da jede to? Dobro, samo ću da je bacim. Hvatajte. Moja riba, evo je. Sad ću je probati. Izgleda jako privlačno. Treba mi salveta i sveće. I obavezno pribor za jelo. Da, sad sam kao u pravom restoranu. Hej, gde je moja riba? O ne, nisam stigla ni da probam. Ma daj, Monika, nemoj da brineš. Sad sam ja na redu. Šta da radim? Znam, koristit ću bacač plamena. Što? Ne radi to. Molim te. Britney, zaustavi se. Ma dajte. Sve pod kontrolom. Sad ću brzo spremiti ovu ribu. Da, sa vatrom će biti mnogo brže. Uspeću. Je li osjećate miris? Moja riba je skoro spremna. Kako ste? Žao mi je. Odmah smo ti rekli. Izvinite, hajde zajedno da jedemo. To je prelepo. Da, znam.